Danas idemo na Ome TV, radimo stvari koje ste mi vi predložili na Instagramu i također ukoliko se nasmejem, video se završava. Ja sam inače osoba koja se stalno smeje, tako da ovo će biti veoma zanimljivo da probam da se ne nasmejem, odnosno da ostanem stone cold. Mikix kuku, tverkaj. Pre nego što krenem na video, pozdrav svima, ja sam Zero Banite i dobrodošli u novi video. Ako niste prijavljeni kanal, prijavite se kao, šta čekate? Postanite da bande, gingaškrr! I ako niste na spisku koju vidite na kraju, napišite nam u komentarima i pišite dodati. Projekat se zove tvoj ime na ovom zidu, vi što možete ovdje gore pogledati. Također pesma Ja sam Simp izlazi za 2 nedelje, kažet ću vam tačan datum. Wolfdoro je pozajmila vokale za ovu pesmu, tako da bit će bangerice. Ali do tada prijavite se na Lil Zebra kanal koji sam napravio samo za muziku, ako vas zanimaju moje pesme. Krećemo. Či nećemo ni da sad čekamo, odmah ćemo da krenemo da tverkujemo. Puši mi kurac bre! Tako da me zajebeš. Idemo sada da lajemo. Nenon, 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 nenon. Glitch master. Alo, čupan. Pa tako ti ima male u krevet. Isto tak. Ti si zobro, ne. Zebra, tako se nešto zoveš. Se zoveš Zebra, nešto tako. A nešto tako se zoveš, ti si YouTuber. Jebi se. Pa. Jeste, jas. Ja sam uvidio. Ti nisi, ali tvoj čuperak jeste. Kažem ja ljudi da nisam za ovo jebote. Evo, video nije izdržao ni 5 minuta. Praviš da si homoseksualac. Već se svi da misle da jesam. Lace kaže, pitaj jesi gej i zašto da, pa šta god kaže, kaže hoću se s mom s tobom. Ja bi te smuo, brate. Noni! Smoli te, draž! Beži, bre! Volim kako se obraduju za svaku osobu za koju misli da je gej. Hajde, braće, se nalažemo, izađi ti iz ormana. Nije problem. Glumi da se svađaš sa Keom. Dobro, be, Keo, be, ne smara, me ću se jebem, sa kim ću se jebem, šta sad? Pa dobro, možda mi je najbolji drug, ali šta sad? Jebi ga, brate. Ajde, be, izađi me zove, nemoj me smaraš, bre. Ćao, brate. Gde si? Pa ništa, evo, Keo me nešto napinje. Kaži mi, jesi gej, zašto jesi? Nisam i zašto nisam, da? Nisam sigur da ga pitam da se smomu. Mogu samo da slikam za snap, čisto da imam se ono kao uspomenu. Pa zašto onda snap, brate? Bolja kamera tu, ima više efekata. A, to li je. Znaš šta, ti si ovako jako lep, jako rado bi te smuo. Ništa, se pokrljam onda. Čekaj sekundu samo. A si lep, ljubi ga majka. E, šta miš, koje sam godište? Si okej, brate. 0.4. Ja sam ga pogodio ko s prsu dupe. Radi nešto na foru animea. Naruto! Naruto! Moj te kruto! Ooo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 
Eto, jedno pitanje. Ajde. Dup ili sis? Dup. Respectable. Još jedno pitanje. Da li si gej i zašto da? Ne. Hoš da s momu? Ne. Ja bi baš volio. Kaži ti meni, brat moj, dup ili sis? Kad si ti u pitanju na dupe? Naravno, zna se. Nisi pogodio koje sam... Jesam se više visoko ciljao. Da. Znači, pogodio sam trtičnu kost. Malo da mašiš cijelo dupe, brate. Ideš u... 0.7. 6, brate, tako dalje smatraš. A, to je to. Centar, bato. Slušaj, izašao iPhone 13, ja i ti još nismo. Trebalo mi je duže vremena nego što se ponosim da shvatim. Ali dobro. Ali dobra, ali dobra. Znaš kako, ja mislim da tebe ne pratim na Instagramu. Ma ne pratiš ni ti mene, tako da nećemo. Pa, istina. Što, jes, jes. Jebi, postavila možda neka mogućnost da dobijem. Jebi me povezao. Jebo bi te nešto pitat. Jesi dobro, brat? Yo! Jesi, brate, šta ima? Evo, brate, ništa ovdje. Ja me tako da saj! Znao sam, brate, znači po faci ti se vidi da gledaš anime, ali majke mi moje. Jel toliko uočljivo? Znači, fazon izgled, brate, prosječnog random lika u bilo kojoj anime, u mangi ili bilo čemu.
I onda skrivi te pušten, kažeš ti kod se. I seko si se, brate, ko da si pušten kroz crossfit, brate. Osta, brate. La, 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 la. Ne. Oh! Čekaj, brat, možeš imati ovako. Sam i kamera ne radi, ali nema veze. Jel ti streamaš, brat? Ne, samo snimam. Što snimaš, brat? Svoje dupe, uglavnom, za OnlyFans. To je dobro, brat. Jeste. Ožda viš, evo za tebe free promotional promo tverkovanj. To radim za $30, obično, ali evo za tebe džabaj. Ti uzmi pevaj nešto da ne bude na prazno da tverkujem, ako me kapiraš. Čekaj, ne znam koju pesmu. Bum, kad me opije, glumi da je stena. Ajde. Bum, kad me opije, glumi da je stena. Kako mi ovo pije? Ne znam, nije sam tek zaboravio. Nešto ne i trema, habe, habe, obakam daje sve. Djevo bi te nešto pitat, opet. Znaš ti koje razlike između psa i mačke? Koje? Jedan ima rogove. Mogu dobijem barem, insta, sliku tvoje bulje. Zbunio sam se, čekaj. Čekaj, upalo mi nešto oko. Daddy, sorry. Znaš ti kako se ljubi na svadbama? Levo, desno, pravo. Ono kad te baba ožvalavi, sine. Ja, da. Uf. Najlepši. Kad tu. Kad ti krne žvalu. Ti zavali jezik. Još kad ti krne jezik do dupeta, dole. A tek, pročačka ti sinuse. A tek ono. Čekaj, imaš malo krmina. Ili ono kad vadi onu maramicu što drži 20 godina za gaćama onda. Tako babo briše to. Za nos, što iz doma nos pa vrati. I ne opere nikad. Što ne opere nikad. Oplaka, brat. Kaže Instagram, brat. Si, ozbiljno, brate. Donja crta. Pazi, ovo su stvari koje ja pratim na Instagramu obično, ali napravit ćemo izuzetak za tebe. Još ako se obučeš tako... Kako misliš da skinem? Dosta više kineskih misli. Nikad nije dosta. Nikad nije dosta, knjez Miloš. Donja crta, Janek. E, zove se Janko, pu! Jebi ga, vrate, namrzeo sam onog tvog imenjaka iz Beograda. Lele, ukočio mi se, brat. Izgubili smo druga Janka. Ček, ima, koliko ti najviše pregleda, brat? Pa imam jedno 6 miliona na klipu sa Dreamom što sam snimao, Minecraft onaj, Speed Hunt, sa Mr. Beastom jedan što sam snimao, gdje doniramo pare da, Twitch streamerima. Da, mene bombone sa marihuanom. Slavno to probao. Da, evo ih ovdje. Kako je to? Golo govno, iskreno. Probit ćeš se ti, brat, 100%. Pa nadam se, evo, čuli ste sada, kako se zoveš? Luka. Luka je prorekao da će Zebra Bandit da se probije. I da će biti jači od bake prasete, jel tako, Luka, da si to rekao? Ma, bit ćeš od Mr. Beasta, brat. To je to, reši Mr. Beasta. E, mamu. Oviš meni? Može. A, to imamo dogovor. Evo goj, p***. Zinu kod da mu utrlo neko. Ko fora! Jel, koliko si popušio? Da kažeš nešto za mog druga. Tvoj drug je jako dobra osoba. Ne. Treba ga čuvati. Ne, reci Lazar Tiška. Pozdrav Lazare, volim te. Ali Luku volim više. Stavio sam na njegovu stranu. Luku volim više, Luku volim jače. Saj se namrštio, lepi! Vidjeli, bato, treba pomoć. Neće nešto se preskoči, a? Ukupao se telefon. Nisam uspio da se ne nasmejem, prsto sam u prvih 5 minuta snimanja. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, prijavite se na kanal, zapravite li Zebra kanal za muziku. I kupite nebitan majice. Imamo trenutno novi dizajn na sajtu, kao i dizajn za Ja sam simp. Budite sertifikovani simp za novu godinu i to je to, uživajte. See ya, peace!